27. jun 2004. godine. Posjetioci su doneli bebu slepog Miša. Kažu da je ženka letela i pala. I beba je ostala na betonu dok je ženka uspela da odleti. Juče su našli bebu, probali su da daju neke insekte i malo mleka. Sad ću provam da li mogu da zoomiram, ali ova kamera baš nema neke velike mogućnosti. Da li ga malo briš? Neću sad dok jedu. Maza jedna mala. Pozigaj, bre. Kaj bolesti. Bombavi je, bre, huligan. Samo pazi da ti ne ispadne. Neće. Ali on se bolje drži, znaš, ovaj za hrpu, nego ovako sad po koži da ti hoda. A, iskumiraju. Ništa, probaj što više ga nahraniš. Čekaj, majstore. Uspeš da ne? No da, uspeš, ono što, nešto minimalno, mislim. Vješ? To bi najbolje bilo ako bi ti mogla da poneseš pa da bude. Pa poneću ga. Večeras, u stvari noćas kod tebe kuće, ako toku noći 2-3 puta nahraniš. Pa ga sutra doneseš opet sa sobom, pa ga ovdje hraniš i tako. A da. Gde bre se ne kače za kožu? Pogledaj ga. Najpaš ću da odim do Džigi večeras da potražim na internetu. Ja, misliš da moram da treba se masiram? jun 2004. godine. Mali slepi miš treba da dobije da jede.
nema dovoljno svetla da izašti kamera. Nema. Vidiš sad ima osvorene oči. Ksenija je preuzela ulogu majke. Ona će sad da nam kaže šta je napravila. Napravila sam bućkuriš od larva komaraca sa mlekom za pse. Dobro. I očigledno mu se to više dopada nego obično mleko. A dodato je i malo, znači, ringerovog laktata, malo glukoze. Da. Znači 0,25% glukoze. Zgodno je što se providi stomak i onda možemo tačno vidimo koliko je popio. Ali to, ne, ozbiljno. Znaš kako se vidi? Ovde mu se napuni, vidiš ovde gde je belo. Bože. I tačno se vidi koliko je popio. Opa, nemoj, molim te da potiramo. Jel ubacuješ, ne ubacuješ ništa? Ne, moram polako. Kako miljacka, Bože. Smešan je za medalje. Mali huligan. Ne mora često se mućke, jer ovo sve spadne dole. Nećeš ti kada on poraste. Ja. Vidjet ćemo. Kad se jedan dan vrati kući sa krvavim očnjacima. Ne. Ti slepi miševi žive u Južnoj Americi. Ti koji piju krv. Vidiš kako mu se napunilo već? Ne mogu da veram. Pa, to je kod ptica što se providi i kod miševa kad su mali. Ali moraš da paziš da ga ne kvasiš, odnosno sa hranom, znaš. Da, da, znam, da, zato ga brišemo. Da ga ne prljamo, pa džabe ga i brišeš, znaš, jer to u nekom tankom sloju ostane i može biti hranjiva podloga bakterija, znaš. Tako da, slobodno ovaj, probaj, znaš, e, ta sam ga obrišem da malo. Bar dan. Vidiš kako traži dedu se zakače. O, Bože, kakav je. Kako ima na nogama oblikovane stopala i prste? Da, ima pet prstića, vidi. Da, da, ali mislim, je li isto njima hvata kao šakama ili? Da, ne, ne, ne znam sve. Za sad ono ne, znaš, samo se kače. Da, znaš, ovo kao jede on, kad mu, ali ne voli ovo izgleda. No, sigurno mu ne odgovara taj špric, ali ja ništa tajnje nema. Da, znam. Pa teško se nađe, bre, nešto vidi klitki.
kažem ti, gledao sam u emisiji kako četkicom za crtanje, ono mekanom, i hrane. Da. Probala sam onim štapićem, ali ni to mi nešto. Nije. Ne. Ne, probao sam ja štapićem, odmah naš. Da, pa znam, pa sam videla. Sam to probao, ali on zagrize ovaj vatu i ovaj, onda više nije to to. Ma da, ne samo to, nego ono, ostane mu, znaš, od one vate. Da mu se zakačilo za nos, mislim, bez veze ono. Dosta on pojede. Da, pa ono, znaš, nije da pljune ili tako nešto, mislim. Ali nemoj ovaj... Ne. Evo i kaki je. Znači ta loptica na stomaku... A, ova bela. Da. Vidiš? To pokazuje da je dobro jeo. Vidi se čak i kad guta. Ne voli da je u tom položaju. Ajde, čekaj da ga obrišem kaki. E, ova kamera nema nikakve mogućnosti, čovječe, no stop je mutna slika. Jeste. Umetno. Evo. Viš? Svaki put ono... Uredno. Super. Kaki. Ej, uvek ga tako malo išetaj, znaš, po rukama i izmasiraj ga. Ma da, pa ja ga nameram. Pazi kakav je, mislim, piči kulo. Juče nam je cvrčao ovaj, danas se nešto ne čuje. Ne, to ono, malo kao, kad otvorim kutu i kad je gladno, onda kao počne nešto, pišti ovo ono. A posle ga stavim, on spava. Kako si ga toku noći hranila? Pa ne, dva puta, ne, pa nije dva puta, nego od kad sam ja legla, znači u četiri. Onda sam još ono, dva puta ustala. I ovo isto, ono, zagrejem, napravim, zagrejem i eto. Znači dva puta? Zašto sam mu jedan put dala samo mleko, jer sam se plašala da ono, ne bude od jedan put mnogo, znaš ovo. Naravno. Ali nije mu se izgleda, nije hteo. Mislim, pio je nešto malo, ali mnogo manje nego ovo kad mu napravim. Ma, svaku novu hranu uvek treba postepeno uvoditi. A ima zubići malo, smešano. Ima zube, a? A. A, neću više. Očigledno. Izgled ima piš. Šta si rekla? Izgled ima piš. E, znači dečko. A to se ne vidi s ovom kamerom ništa. Ništa. Ma kakaj. Ali ti je model od prema 10 godina. Ma znam, moja je jedna od takvih. Ej, kako si rekla da ti tata dolazi? U sredu. Njegov mrtvački kovček. Da. I ovde on ovako, ali išao li kad je uspuno? Pravi vampir. Ovako mu stavim i ovako tako. Zakrči se još. Grof Draku. 30. jun 2004. godine. Mali deluje da napreduje. Uši je ispravio. Postaje svedlakaviji. Postaje svedlakaviji. Ček, sad sam ugasim kameru da vidim. O, kak je. Upravo je obavio nuždu. Biće to mali vampir. Vidjet ćemo.
I sad koliko on zine, dok jede, uživa. Pustimo. Ej, mali, sad si smešan. Nešto mi to ne prije izgleda. Vidi ga. Si gledala Stomačić, jel se najbila? Pa nije nešto mi još puno, ali... Tebe snimam. Pa da se vidi ko nam je bio dadilja za... Za Drakulu. Gremlina. Za Drakulu. Samo malo manje mrdaj ruku, znaš, jer... Kvalitet ove kamere je takav da istog momenta... Izgleda neće još. Njam, njam, njam. Ops, ugre. Kako je tako mjesto bilo? E, izgleda da njemu ova lampa smeta. Ako će ga ne volim svetlo. Kako on se zavlači pod ruku. Ali sad je sit. Kako su mu se ispravili uši? Sad bar ličan životinju je. A ne na gumenu bombonu. Tek će one da poprime onaj opasni oblik. Baš me zanima da li će da pronađem koje vrste. No, to može da se determiniše bez problema. Danas je 13. jula, ili tako?
U Rigo, ja. Da. Ajde, vidim ja da ćete poštiti ovo klinku za to. Ubora da hoću i ja nešto da uzmem. Jure, čekaj. Jure, koliko ti je to tvoje profiraš? 40, 40, 45, 49, 50. 45. Isa, ajde ti mi pokažem klinku u dokumenu. Ajde, ne. Jure, ne, ne ideš sama. Idu pravo u Šanovom i skrenu u pravu ulicu. Dora. Šta? Ne bi je prvi put crtano. Ne, nije. Zora me je poslao na mrtvore koji igra srbinu sa nečim i pa lapada. Što da vam to snimo? Pa šta? Ajde, pa i nacrtaj sam. Smarate. Što čim se uključi kamera, prestaneš da prozivaš, Igore? Sve nije moja životinja, ime je puno bolje dlako od tvoje. Ajde, ne gubi se malo. A to je moram da kažem za kameru. Da, samo što su njegove životinje skotine. Nis. Marmarela nije skotina, samo je to je. Kako on je Barbarela? Marmarela, to je on nazva tako ježicom, jadno. A ježica? Jadna, em je kod njega. Da nam kupiš četiri kropiruši. Što Igor, ti ćeš dve? Neću, pa za tebe Ksenija nije. Ali ja imam par. Dobro, onda ćeš kupiti opet četiri. Bez mene. Toga ću ja da pojedem ja. Nemiš. Da. Ne, ne. Možda se smulim i dam ti pola. Vidi ga. Kada je? Zove se kod ti. Šalim se. Samo je? Pa zvezam se. On je muško. Muško je. Ima jedna koza koja se zove isto, ti baš neće. Jer je pa zmišljeno da li me zove. Džigi, odavno te niko nije tuko. Odavno te niko nije tuko. E, pa mogli bi malo da obnovimo. Šta? To treba da tu čute ili ne? Da. A može i to i kolektivno da te šutiramo dok si na podu. Zemlji. Bravo. Ele, hej, lada. Ovo sam je otišao kući. Nije, jednog kako slona. Žali da gubljamo, sad ili jedno? Šta radi polis? Zamenjuje mene, dak sam jednog što pozvala. A pa da, to je što... A nije to kući? Vidi ga skolet. Da, da, kao. Kako može kod slona da te zamenjuje bez kartice? A to. Misli ti da je neki luda. Koji trči okolo i dara se ne ljudi. E, evo ti. A ko će gore za to? Ovaj... Sine, ti opinaš što? Na tom se. Kad kažeš, tako se? Na tom.